Dođe sin mali kod Ćaleta, Ćale pijana. Kaže, tata, tata, ili možda mi pomoliš da uradim domać iz matematike? A, pa ne ti pomogne, nego šta ću da ti pomognem, ajde, kaže, šta je tu ima? Kaže, sin, kaže, pa evo, tata, ovako ide. Kaže mi kako glasi zadatak i tata će to da zoveš. Kaže, sin, kaže, pa evo ovako, Gile ima 15 jabuka, 5 jabuka da komšinici, 3 jabuke da meni, 6 jabuka ostavi sebi, koliko jabuka ima Gile? Kaže, otac kaže, Kako si rekao se zove, Gile?